Може да скинем тако на едно жици. Да их... Jer ću svakako da ih skidam, nadimit ćeš se tu. Drugari, veliki pozdrav i dobrodošli u novi video. Mi sad idemo na vikendicu, tamo me čeka Čale. Treba da skidamo ribu, riba je se već nadimila. Tokom videa pričamo ceo proces. E, drugari, krećemo polako ceo recept. Znači, na prvom mjestu je, znači, riba mora da bude usoljena neka 24 sata. Znači, da ostoji usoljena 24 sata, zatim ide na dimljenje. Pošto mi na vikendici nemamo pušnicu, pogledajte prvo u čemu smo dimili ribu. Da ne bi bilo temperatura. Sad pogledajte kako izgleda nadimljena. Ribu dimimo isključivo na bukovini. Bukovina mora da bude stara najmanje godinu i po dana. Znači da je se dobro osušila. Zatim dimi se neka 3-4 sata. Ako imate pušnicu, sušaru, kako zove, mora malko duže da ostoji od ta 3-4 sata. Puja! Ne! Puja! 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 E sad, riba ide u krčko, pošto je ovo dimljena riba, nije potrebno dodavati povrće, začine, bilo šta, znači riba treba samo isključivo da se prelije sa uljem. Znači da bude toliko ulja da je riba prelivena skroz. Krčka se nekih 14 sati na blagoj vatri. Moj krčko ima, znači, low i high, znači 14 sati na low, to je to. Ako riba nije dimljena, u tom slučaju dodajete šargarepu koju seckate na kolutiće, luk, crni luk na četvrtine, dodaje se malo začina, belo vino, sirće, ulje, ja mislim da je to to. Ribu stavite u neke posudice, u čemu god hoćete, ako je hladnije vreme, znači također je bitno da je prelivena, uvijek da bude prelivena uljem. Znači, možete da je držite i na terasi ukoliko je hladnije vreme, ako nije hladnije, znači držite u frižideru, to je to, ona u tom ulju može da stoji i po nekoliko mjeseci. Sad da vidimo kako to izgleda na tanjiru i koju ćemo ocenu da dobijemo. Ajde, probaj. Je li ima koščica? Ne. A na što miriš? Na ribu. Na ribu, a na suvo meso? Da. Dobro. Mislim da je to babuška. Babuška nije, to je deverika. Deverika? Da. Ukusna si. I koju bi ocenu dao, od 1 do 10? 10. 10? Da. Čekaj ovako, čekaj, daj, pusti. Drugari, to je to za ovaj video, nadam se da vam se svidio ovaj recept i
Mi inače koristimo kao predjelo ovu sardinu, pošto slavimo Svetog Nikolu, znači bukvalno dok kad izlaze predjela, znači sardina je broj jedan i svi jedu, vidite ja dajem i svom malom sinu, znači bukvalno bebe mogu da jedu, nema koščica, nema ništa, sve se istopi. Kažem za slavu, bukvalno ono, šarani ne treba. Ali eto, ovo je jedini način na koji ja volim belu ribu. Inače nisam ljubitelj uopšte ribe, a čak i lososa na ljasci. Kad sam imao jednom nedeljno, ja sam ga slabo jeo, tako da, evo, ovo je stvarno nešto sjajno, probajte i bit ćete oduševljeni. Ako imate bilo kakvo pitanje ili bilo kakav komentar, pišite i obavezno stavite like. Ako se do sad niste pretplatili na moj kanal, sada je pravi trenutak za to. Subscribe i vidimo se. Pozdrav!